Ljudi, neki auto je prošao malo pre pored moje kući. Provalite ovo. Provalite ovo. Ostavio je kutiju. Ostavio je kutiju na sred puta. Šta? Ja ne znam šta je ovo. Šta? Ja moram da idem, ja moram da idem šta je ovo. Piše your favorite games. Surprise. Ok? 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 Okej, okej. What the fuck je ovo? Stoji ovdje na kišu, brat. Čekaj, mi to donesemo. Govori sa mnom. Okej. Neko stavio kutiju ovu ovdje ispred. Kod? Malo prije prošli. Ostavili ovu kutiju ovdje. Ne jebiš. Ozbiljno. Šta je to? Nemam pojma, kaže igrica. Im da vidim. Charlie, neko mi je stavio kutiju ovdje. Ne znam ko je, znaš ti možda ko je, Charlie? Znaš ti možda ko je stavio kutiju? Charlie, kaži mi. Okej, okej. Okej, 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 okej. Okej. Okej, upravo sam ušao u kuću. I ovo je kutija ovdje, okej, okay. Ovo je kutija ovdje. Sad ću da vidim šta ima unutra, tako da stavit ću vas negde. Okej. Okej, okay. Uspio sam nekako da izvučem, da napravim neki stavak ovdje. Stigla mi je ova kutija ovdje. Aha, od ove kompanije ovdje, okej. Okay. Tako da, sad ću vidimo šta imamo unutra. Aaaa, kako dobro! Napravili su, poslali su mi igrice. Poslali su mi FIFA 20. Čekaj, imam još. Novi Call of Duty mi poslali. Ali pazi, ovi sfotoshopirali su moje lice ovdje. Jako dobro, jako dobro, sviđa mi se. Ok, Minecraft su mi poslali, to je vratno neki troll. I Spidermana. Spidermana već imam, ali brate, ne smeta da imam još. Hvala puno. Meni je baš trebao Call of Duty. Trebao mi je Call of Duty, trebao mi je FIFA. Tako da jedno čekam da... Ja ne mogu da verujem. Poslali su mi maske za moj telefon. Nije valjda da u svakoj. Nije valjda. Ijo, jest. Nije valjda i Minecraft. Nemoj, molim te. Kako bi uopšte Minecraft... Okej, okay, nije, okej. Okay. Poslali su mi Minecraft masku. Okay. Omega, kako kida maska te, bro. Ljudi, gledajte kako kida maska. What the fuck, brate? Baš kida je. Ali ove tri, ja ne mogu da verujem. Šta je ovo, brat? Daj mi je telefon, ovo moramo da probamo. Koju masku da stavim? Stavit ću GTA masku, brat. Ja na moj telefon imam ovu providnu, tako da... brzo skidamo. I stavljamo u ovu. Uuu! Kako dobro izgleda te, brat. Mnogo mi se sviđa. Ovo je možda čak jedna od mojih omiljenih maska ikada. To je napravio Make Case, kaže... Create your custom cases. Makecase.rs. Ok, ovako izgleda njihov sajt. Ima također se skini aplikacija na App Store-u, tako da super. I uglavnom, kod njih možete da napravite vašu masku, ono, možete sami da dizajnirate maske. Imate da izaberete milion telefona, fazon imaju 3000 modela telefona, tako da sigurno koji god telefon da imate, tamo se nalazi i vaš. I uglavnom, tamo možete da napravite ono, da dizajnirate bilo šta, brato, telefona. Evo, ja ću sad upišem moj Samsung Galaxy Note 10 i evo ga. Evo ga moj telefon, bukvalno. I sada tu mogu da dizajniram ono, da stavim nešto, bilo šta. Možete čak i da napišete nešto, što je cool. Okej. Okay. I bukvalno možete tamo da naručite masku za vaš telefon. Što je stvarno ekstra, stavit ću vam link dole u opisu ovog videa, obavezno da ih proverite i da vidite, stvarno kidaju i maske koje prave, brate, ovo je stvarno dobar kvalitet. Čak i sa strane steže, mislim, neće da se odvoji od telefona osim ako baš ne povučete. Inače je baš ono uz telefon i svako dugme onako baš lijepo može da se pritisne i zaključavanje, otključavanje. I dole otvori odlično su odrađeni. Tako da bukvalno maske, brate, kidaju. A i print je isto mnogo dobar. Bukvalno nema šanse da će ovo da se skine ikada. Ja sad grebem, ono, imam nokte malo, pa mogu da grebem. Bukvalno nema šanse da će ovo da se skine, ljudi. Ovo je stvarno kvalitetno. Tako da,
Jako mi se sviđa, jako mi se sviđa i jako je lijep ovaj otvor ovdje, bar na ovom modelu za kameru, možete bar malo da vidite to presijavanje telefona. Hvala puno Make Case na ovom prelepom poklonu. Ostavit ću vam njihov Instagram dole u opisu, obavezno ih pratite, zato što uskoro će imati jako velike akcije, tako da možete da ih pratite i da učestvujete u tim akcijama, a i možda po neki giveaway, tako da to se zavisi od njih, ali ja preporučujem da ih zapratite, jer verujte mi, želite da ostanete u toku sa njima, šta rade, šta prave i to, tako da... Sviđa mi se što i na sajtu imaju milion dizajna, tako da možete da izaberete neki njihov dizajn, a možete da napravite i vaš i da stavite neku vašu sliku kao što su ovdje radili sa mnom, tako da jako cool, gledajte, jako mi se sviđa, hvala im puno. E sad, oni su meni poslali te, ali također imam i ove maske ovdje, što je ono jako cool, brate, imam sve ove maske, tako da to su neki njihovi dizajni koji mi se jako sviđaju, ova mi se najviše možda čak sviđa zbog ovoga što je ovako ispupčeno ovdje, znači nije samo nacrtano pa kao sutra možda se obriše, nego baš je odrađeno preko, tako da nema teoretske šanse da se ovo skine. I naravno, ova maska je prelepa. Tako da, šta god da vas interesuje što se tiče Make Case-a, imat ćete dole link u opisu. Ja preporučujem da ih zapratite, tako da obavezno to uradite, a mi ćemo se vidimo u nekom od sljedećih videa. Ovo je bio Muđa, veliki pozdrav za Make Case, hvala na gledanju, rapa, pa, i peace.